Nalazimo se ispred sportskog centra Pinki, sa nama je jako dobro poznato ime borilačkoj sceni Aleksandar Konovalov. Da. Aco, došao si na Megdan da podržiš svoje prijatelje, kaži mi otkud ti ovde i kako je bilo na evropskim igrama na kojima si boksao za Srbiju? Došao sam tu, bokse drugar Igor Nistor iz reprezentacije koji je kickbokser i došao sam isto da odgledam i da podržim ostale borce. Tu je naravno i Vaso Bakočević, najveći showman Srbije što se tiče MMA sporta, tako da Čedo Pantić isto, tako da odgledam, ipak volim. Ozbiljne glave. Pa da, volim taj sport, mislim, volim borilački sport, pa tako i ovaj ispratim. A na evropskim igrama sam zabeležio jednu pobedu protiv Nemca ruskog porekla, to je Strusa koji samo boksuje za nemačku reprezentaciju. Pobedio sam ga 4-1, izuzetno dobar i jak protivnik. Drugom meču sam izgubio 5-0, po meni iskreno i nisam izgubio toliko, a možda čak i nisam izgubio, vidjet ćemo, još nisam odgledao snimak, ali publika i ostali treneri koji su bili tamo, ali nema veze, idemo dalje. Šta mogu da kažem za buduću karijeru, pošto si me pitao pre toga, evo ja sad odmah, pošto me nisi pitao javno. Izborio sam učešće na svetskom prvenstvu u boksu. Svaka čast. Imam svetsko prvenstvo u kickboksu. 7. jula sada boks, to jest radim kickboks meč. Tako da ima dosta toga zbog čega trebam da budem srećan i da dignem glavu zbog ovog poraza i da idemo dalje. Vidi, ceo svet je znao za tvoju karijeru u kickboksu. Da. Ti si odjednom pojavio u boksu. Sad, neki ljudi su bili skeptični kako ćeš i da se snađeš i ti si uglavnom porazbio sve u tvojoj kategoriji. Pa, mislim, imam 10 meča u Srbiji. Mislim, sve pobede. Imam 2 državna prvenstva. I ozbiljno si poštovanje stekao kod ljudi iz boksa. Jesam, da. 2 puta sam proglašen za najboljeg boksera Srbije. Šta znam? Mislim, ljudi mogu da ga pričaju jedno i drugo, ali ja sam sada pokazao, boksao sam sa ozbiljnim bokserom i pobedio ga na tako ozbiljnom prvenstvu, ipak na evropsko prvenstvo u boksu. Nije mala 40 stvar. 40 takmičara skoro, mislim, nije mala stvar. Šta još mogu da kažem, vezano za boks, ja sam u kickboksu, kao što si rekao, sve osvojio i tu sam dostigao neki vrhunac u ovako čak, prvo, ovako. Čak si profi radio si ACB u turniju sezone, ne znam da je to ozbiljno. Pa, mislim, radim profi i sve to. I znate, sada negde ste najbolji i sad odjednom došli ste negde nepoznat, niko vas ne zna, ništa, sve novo, druga pravila, drugi ljudi. Ali te ne drugi sport? Ma drugi sport, totalno drugi sport, kao stoni tenis i tenis, verujem mi, znači uopšte nije ista distanca, nije isto mnogo toga. Ali jebi ga, idemo dalje, poraz jedan i nadamo se ako Bog da jedne medalje. Kaži mi za kraj pitanje, da li planiraš da se oprobaš u MMA-u? Iskreno, ti si mi za MMA. Ti bi šou pravio. I mnogo ljudi me pitalo to, verujem, i nekad sam sedem kući pa gledam malo, mislim, svaka čast svakome, ali kad gledam sve ko se bavi sportom, jebi ga, ima vrhunski, a ima i najgori, ali jebi ga. Mislim da bi možda mogo i tu neku karijeru da napravim, ali nisam nešto baš ozbiljno razmislio o tom. Hvala ti puno, Ato, te ne zadržavamo, uživaj u mečevima i želimo ti puno sreće na svoj karijeri. Sportski pozdrav. Sportski pozdrav, vidimo se.